U najkraćem, u čemu je tajna dobrog besedništva? Ako se uopšte tako može reći. Tajna dobrog besedništva je u poštovanju slušalaca, poštovanju svojih reči i u borbi za svoje reči. Tajna dobrog besedništva je u motivisanosti govornika da pošalje određenu poruku, a da je pošalje na način koji će biti prijemčiv uhu slušalaca i koji neće vređati osjećanja slušalaca. Nema druge neke posebne tajne. Sve ostalo je duga i rutinirana vežba. Kako ste osmislili seminar jednodnevni, jako kratko vreme da bi se neke tehnike dobrog besedništva predočile ljudima? Iskustva govore da taj seminar po svojoj kratkoći ne mora da bude hendikepiran. Zato što smo zapravo izvukli supstrate iz onoga što se malo ozbiljnije i obimnije radi, ali upravo ti supstrati sa određenim načinima pokazivanja onoga što je bitno ostanu kod govornika vrlo, vrlo upečatljivo u njihovi pameti, odnosno kod slušalaca ostanu upečatljivo u njihovi pameti i nemamo problema, dobijemo dobre slušalce i kad bude jednodnevni seminar. Koliko je važan spoj verbalnog i neverbalnog govora? Veoma. Zato što su neverbalni momenti u komuniciranju zapravo u funkciji verbalnog. Ništa ne može tako da bude dobar rentgen snimak dobrog govora kao prisna facijalna ekspresija, odnosno mimika kod govornika. Ako imate govornika koji veruje svojim rečima, to će mu se videti na licu. Ako imate govornika koji je samouveren i uveren u snagu svojih reči, on će praviti dobre pokrete i dobre gestove i onda je to sasvim jedan zaokružen, harmoničan sistem.